Čia parašė, dėl esu vieno pamėt. Nemėjo, da si piše pisma. Kad ne? Vidi, kod ora? Koliko možete kumpiri? Koliko možete brašna? Nema tu koliko. Da sve na ono. Na oko. Tu lipa ta dica. Da ma što je napačka. Moš pa izi imamo knjižaru. Pogledaj. Knjižare. Neka knjižara nema toliko. Probat. Ti ćeš poklasi slikat, pa ćeš po sliki ćeš mjesit. Tako. Ti se sviđa to tijesto? Da ne pljučemo. Dokaz da ne pljučemo. Edi. Klaudije. Od Vlad, od Ljane, mi je dala jedan pozak. Jedno, ne, jedno ne dedio. Ali sam najprve sam ga posebno sfrigala da ne vidim tvoja, ono, ta dica, da su to dibljač. Sam ga sfrigala, pa sam ga skuhala i onda sam ga zmiješala u ono drugu šugu. I onda je rekla, dobra, joj, nikad u životu nisam tako dobro šugu. Drugače neki ne bija. Kako sam kupila jedan put kunelića, Klaju, da je bila malo trstu. I onda sam isto napravila fuže sa kunelićem. I čaj, to je govori kokica, vidiš da je kokica. Ma, je slatka. Nikad nisam jela tako slatko meso. Od kunića. Dobro, Ive, tu sam lagala kad je bio mali. Samo spohala svinjetinu, pa sada gledaje piletina. Jer onda je on je samo piletinu, neko vrijeme. A svinjetina je bila duplo jeftinija. I onda samo spohala svinjetinu. I bila mu je super. Ima i one kao one svoje, za jes. Dok ne pošla na fakultet. Pogledaj, kad je došao s fakulteta, više ni pita ča sam skuhala, nego je kuhano. Ne, da nećeš skuhat nešto, ča ni dobro, za jes. Mi nismo nikad pitali ča ste skuhali, nego je gotovo. Kad ješ nešto, njih se ne pita ča za jes. Vidiš kako se to gleda. Nije baš teško. Svako delo je teško početi delati. Če sada?
uča dela sve iste. Pošto ja ne delam to za izložbu, nego za pojesu. Pustim da mi se to malo stoji, pa gre delat kad ima last.